Nastavljamo dešetni program profesora Miloša Ivanovića, ovog jutra naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, Miloš Ivanović neće da komentariše ništa što je o njemu bio u novinama. Ja sam ga najavila kao profesora ispred pravnog fakulteta. Pa vi a dobro, on čita novine ovdje u prelistavanju. E sad... Piše prelistavanje. E sad... prelistavat ćemo, nije... Ne, evo, kaže... ti si vidio da su juče u Utisku nedelje rekli da... opozicija nisu Čeda Jovanović, Čanak i Miloš Jovanović. I moja malenkost. Nisam video, to mi je neko preneo. Još juče sam dobio poruke, pa mi je jutros dodatno to neko prepričao. Mislim, su reči Borka Stefanovića, ako se ne varam, ali ne bih čak ni to mnogo da komentarišem. Prosto, prvo nisam video jer ne gledam. Drugo, otrcana je više ta priča. Meni zaista, ne znam kako njih ne zamara više da prebrojavaju... Čekaj, ti si išao na sastanke okupljanja opozicije čak i pre mjesec, dva... Milomir, ajde ovako, ja sam, kad je Borko Stefanović napadnut fizički, prva osuda javna je bila s moje strane. Prvo što je objavljeno u medijima, prva reakcija je bila naša. Bio sam na konferenciji za štampu, nešto ja to nešto volim ili ne volim, da što sam stvarno smatrao da je to apsolutno nedopustivo. Tad mu vjerojatno nisam smetao. Prvi sam rekao da protesti onako kako se vode, a mislim da je trebalo biti odgovoran prema tim građanima, jer vi znate koliko god ja dolazio kod vas i ne krijem da mi je prijatno u ovom studiju, to sam 100 puta rekao javno, ali vrlo dobro znate da umem da budem vrlo kritičan i prema ovoj vlasti. Kao što nemam problem da neke stvari koje mi se čini da su dobre, da i to kažem. Hoću vam kažem, prvi sam smatrao da su protesti legitimni, ali da tako kako se vode ne mogu da uspiju. Pričamo o protestima od pre 2 godine. Nažalost, bio sam u pravu. Rekao sam za bojkot, ljudi, nemojte to tako da radite, prosto ne postoje socioekonomski uslovi, da ne kažem preduslovi, da bojkot da rezultat kome se vi nadate. I to sam bio u pravu. Ja pravo vam kažem više da dokazujem... Da su oni pobedili, da oni koji su učestvovali na izborima ima da se ispišu iz opozicije. A nije to čak ni tako. Ako ste dobro slušali juče, ja ponavljam, nisam gledal, mi je preneto. I tu se prave razlike. Neki koji su učestvovali su eto... zavedeni. Ali su dobri, a neki, poput moje malenkosti, su nepovratni. Jer vi ste sa ubeđenjem. Kako bih vam rekao, očigledno je neka diferencijacija, što bi se rekla u staru komunističku dobu, izvršena. Ali gledajte, ja na to više prvo niti mogu da utičem. Niti želim da se pravdam bilo kome za bilo šta. Moja očigledno najveća greška što sam bio u pravu, jedan i drugi i treći put. Ja nikada se nisam radovao što bojkot nije uspio ili uspio, nažalost njihovu nije ili mislim nije ni mogao. Za razliku od njih koji od toga prave nekakvu svetu kravu i prave... Oni smatraju da je to pobeda njihova. I prave... Ma dobro, znate, ja mogu da smatram svašta, mislim, ali treba biti realan u krajnjem slučaju u životu i naročito u politici. I kažem, to su stvari na koje ja ne mogu da utičem. Niti imam kome da se pravdam, niti želim kome da se pravdam. Gledajte, ako neko ne želi da sarađuje sa nama ili sa mnom, nema problema, ali nemojte da laže. Juče je rečeno... između ostalog i da su nam skupljali potpisali su da su samo oni samostalno skupili potpise citirajući politikologa Bobana Stojanovića, ako se ne varam, koji je izričito rekao da su samo DJB i mi pokret Metla da smo samostalno skupili potpise, pa su se onda na Twitteru, pošto je to valjda za deo političara u Srbiji epicentar događanja i Twitter je sve i svija i ako nije nešto na Twitteru, onda ne postoji nigde. Ja recimo nemam Twitter pa ne učestvujem. Možemo i zbog toga ostrakizuju ili mi izbacuju. Više veruju Twitteru nego svojim očima. Jer nisam Twitter tip. Sve u svemu, znači, nemam problem. Nemam problem da u politici neko kaže ne želim s tobom. A nemojte da lažete, ljudi. Ništa više. Nemojte da iznosite neistine, grube neistine, samo zato što me, ne znam, smatrate rivalom ili vam se ne sviđam ili ovako ili onako. Prosto, da je Srbija u sjajnom stanju. Ja se ne bih ni bavio politikom, da budem sasvim otvoren. Ali toliko ovde stvari ima da se urade, da te politikanske, niske, raptove, male bure u čaši vode ili ti čašici vode, stvarno ne mogu da se bavim time. Nekako se cela ta priča pretvara u sektašku priču, kažem, kao da, znate sad, priča o tom bojkotu, kao da branite tekovine narodno-oslobodilačke borbe. Pa imate prvo borce, pa imate koje kad ušu u partiju. Ja ni sad prvo borci opozicije. Iz kog je to filma? Znači, ne želim da učestvujem. Ali Miloš, stiče se... Dajemo konkretne predloge, dajemo konkretne kritike. E, tu je problem. Stiče se utisak i govori se o tome neka, hoće li doći neka nova nada, hoće li se stvoriti neka nova politička organizacija koja će jednoga dana
biti na prestolu Srbije, a onda iz ovakvih događaja shvatimo da kogod pokuša da da neke ideje, predloge, da on automatski ulazi u neko vrzino kolo nekih laži, nekih osuda, nekih malverzacija, nekih ništa što je realno i što je stvarno. I da automatski se tako skida sa političke scene. Ajde, ovako, da li to tako izgleda? Delimično jeste i stanjila se malo politička scena. I izvinjam se, i mnogo više vremena provodite na demantovanje nekih napada, ne konkretno vi, nego generalno. I opozicija danas, ne samo vlast, zato što opozicija koja da neke predloge kažu ti nisi naš, ti nisi opozicija, ti si onda sa ovima. I onda dolazi znači, tih hodela. Znači, zdrave pameti nema šta da traži opozicija i steraće. I u politici? Pa, u politici možda, ali s druge strane nemate izbora. Ja ne želim da se, niti je plan da se bilo kod nas preda, ja prvi ima, da se bijemo do kraja i uspećemo. Ja, samo nam kažemo nešto. Možda je greh, jer je toliko scena ostrašćena i toliko su stvari polarizovane. Ja sam uvijek rekao, vlast ima prvo odgovornost za to, ali svaka reakcija na ono što radi vlast nije uvijek bila primjerena. Dakle, nije odgovornost isključena vlasti, onako je prevashodno na vlasti. Hoću vam kažem, ja i kod vas sam dolazio, između ostalo kao što idem i na N1 i na Novu S, pošto ljudi gledaju. I mislim da su željni i normalnosti, da su željni ovdje ti dolaziš kao profesor univerziteta, važno, kao čovjek koji nešto zna i o Francuskoj, i o Srbiji, i o našoj jeste, kulturi. Ali dolazim i ponekad i kao predsjednik Demokratske stranke Srbije ili nekog širok pokreta i da kažem neki politički stav. Mislim da stvarno moramo da vratimo malo razumu u politiku. Ja, ali kunevam se, nikad, i barem vi to znate, nikad nisam imao problem da kažem ljudi ovo je dobro. Ovo je katastrofalno loše, ovdje može bolje, ovdje ima korupciju, ovdje se krade. Mislim, ne možete da falsifikujete istinu. Možete, ali vidi se to. Prosto smešno deluje. I čini mi se da se stvarno prave sad već neke, ali zaista ne šalim se, sektaške podele. Sektaške. Nešto već počinje da mi liči na sektu, osim što postaje zaista otrcano, ofucano, da se prebrojamo sad 2020. Mislim, gledajte, ovo traje već 2-3 godine koja je prava, koja je lažna opozicija. To je najveći trik koji uspoja. Mislim, inače, da on najviše odgovara vlasti. Jer vlast, vi rekao ste malo pre, malo sam ranije došao pa sam gledao vaše pređašnje goste i vas. Vi ste rekli, ili gospodin Radun, nije bitno da ovo najviše odgovara Aleksandru Vučiću. Dok se opozicija tu glože oko... Da sam Vučić, ja Đilasa, menio ne bi. Mi Jeremića, mi Borka. Dok opozicija ne krene malo da bude konstruktivnija, vlast zaista može da bude mir. Vi sad pričate o meni, ja sam čak tu i manje bitan. I ta bojkot opozicija se među sobom, ako dobro pratim, svađa. Ali kažem, ajde, ja nikad nisam komentarisao ni jedne, ni druge, ni treće, pa neću ni sad, ovo je samo konstatacija činjenice. Dakle, nije napad, ja konstatujem ono što svi znamo iz javnosti. Dakle, nikakav nija bliži dodir nemam više odavno, to je ono što pratim iz medija. Ali to je sve nekako, vrtimo se u krug. Čekaj, ti si išao na zajedničke sastanke? Ja u tom krugu neću da učestvujem. Pa naravno da sam išao. Pa ja sam čak pokrenuo neke sastanke još pred beogradskih izbora, pa su me volšebno izbacili iz toga. Eto, kao... A išao si i posle izborna sastanke? Ma i pre i posle. I kod Zorana Živkovića i kod Borisa Tadića išao si... I sada smo deo toga. A je li Boris Tadić izbačen iz toga? Jeste? Verovatno jeste i Boris Tadić, ja ne znam. Pa ja mislim da tu nema nekih preteranih simpatija prema Borisu Tadiću od strane tih ljudi. Jer Živković je opozicija. Pa ja se uopšte ne bavim time. Svako onaj ko nije na vlasti je po definiciji opozicija. Ljudi, te neke elementarne stvari smo u tom blatu zaboravili. Kažem, više neću da se bavim. Čekaj, ako je... Uopšte takvim besmislicama... Boris Tadić je rekao... Oduzima vreme... Izvinja se, Milomir. Ajde što oduzima vreme nama. Oduzima vreme građanima. Sluđuje građane. Ljudi, stvari su jasne. Onaj ko nije na vlasti, taj je opozicija. Pritom sam ja vjerojatno veća ideološka opozicija od svih, ali sad tu po nekim pitanjima od Kosova ponavlja. To je sad potpuno druga stvar. Hoću da vam kažem, toliko su ljudi više nenavikli da razmišljaju, da sabiraju 2+2=4, toliko su za... Nisu krivi ljudi, nisu krivi građani. Krivi su te takozvane elite koje zapravo truju. Mi imamo mnogo, mnogo otrova na političkoj sceni. Neću se bavim više time, ne zanima me. Čekaj, ko je tebi kriv što nisi položio ispit za opoziciju? Tebe je u kafić pozvao Mlađa Đorđević, nekadašnji savjetnik Borisa Tadića, kum Dragana Đilasa. Koga se sada Boris Tadić odriče da je obični provokator, da on ne zna šta on traži u političkom životu, kakav predsjednik, on se kandidao za vladiku i patrijarha. On je tebi dao smernice. Šta treba da bude opozicionar? Da pomognete Aleksandru Vučiću da izda Kosovo i da je to zadatak opozicije. I on tebi tako rekao. Ja sam napisao tekst... On to nije demantovao.
Ja sam napisao tekst u Danasu, svaka reč je istinita i završao sam sa rečenicom da je ovo moj prvi i posljednji odgovor gospodinu Đorđeviću i ne bi ga dalje komentarisao. Mnogo je bilo napada i s njegove strane, mnogo. Ja sam bio prilično tolerantan i mislim da politika nije u tome da blatiš drugoga, pogotovo da ga blatiš neistinito. Mislim da se poverenje građana, ljudi koji nas gledaju jutros, se ne stiče tako što ću ja doći pljuvati po svim ostalima, od Aleksandra Vučića do, ne znam, Dragana Đilasa. Mislim da je politika i da se poverenje stiče tako što predstavite neku biografiju, ko ste, šta ste, od čega zarađujete za život i nada sve kakve su vam ideje za Srbiju. Ja kad sam ovde 100.000 puta rekao i kampanji treba menjati izborni sistem zbog toga, toga i toga, jer znam zašto bi to bilo dobro, to je argumentacija i to je neka vizija ili deo jedne ozbiljnije vizije. Kada kažem vojsku treba jačati, znam zašto to govorim. Kada kažem da muzej srednjeg veka treba da se napravi u zgradi željezničke stanice, znam zašto to govorim. I mogu bi još 1000 dana da provedem ovde s vama. To je dakle 3 godine. I da pričamo o programu i kako treba Srbija da izgleda. Ne mislim da je politika se sastoji u politikanstvu ili ti blaćenju. Dakle, trpeo sam mnogo napada, inače sam dosta trpeljiv čovek. Stoji činjenica da mislim da to samo govori onima koji me napadaju, ali u nekom trenutku je gospodin Đorđević preterao, dobio odgovor u Danasu. Ponavljam, svaka reč u tom tekstu koji sam napisao je istina. Nije ni demantovana. On je napisao svoj komentar. I ne bih više uopšte se vraćao. Prosto ne zavređuju i ne želim da trošim energiju. Znam da biste vi sad hteli da provedemo mi vreme na gospodinu Đorđeviću, ali ja to ne želim. On je govoritan lik. Pozovite ga u emisiju, sumnjam da će doći, ali eto, pozovite ga pa se tamo... A što kažete sumnjam da će doći? On nosi značku FSB-a, a predstavlja se da je tajni američki agent. I ruski i američki zajednički agent. Da je on Aleksa Žunić. Zašto je Aleksa Žunić ne bi mogu da učestvuju u liškom životu. Od Nušića do danas takvih likova je bilo ko zna koliko. Neki su čak i uspevali. Milomir, zaista kažem, pitajte njega ako bude hteo da se odazove, ako ga budete pozvali. Ne želim više se bavim, kažem, rekao sam moj prvi i posljednji odgovor. Znate, u nekom trenutku se treba izdići iz te žabokrečine. Ponekad morate da odgovorite. To onako, baš kad se pretera u napadima, ali svako dalje, svaki dalje moj komentar na tu temu bi već bilo upadanje u to blato i oni to možda i žele, i deo tih ljudi možda i žele. Možda je neki zagolica, ali što sam napomenuo, da razmišljamo o predsjedničkoj kandidaturi. O čemu zaista razmišljamo, o čemu ljudi oko mene razmišljaju i žele da se to desi. Možda to udruženje koje pravimo Nacije demokratije, ja ne znam, ali kažem šta je okidač. A šta im to smeta? Ne znam, možda nije ni to. Možda sad ovo ja samo, ali hoću da kažem, ne razumem da u celoj ovoj situaciji, kad ima toliko stvari koje mogu da se poprave u Srbiji, kad ima toliko stvari koje treba reći da se vi bavite na taj način... Što ste rekli da biste mogli naredne 3 godine sedjeti ovdje da pričate o idejama i o predlozima za Srbiju, je li to možda problem? Ne znam, pitajte, gledajte, vi ste malo rekli, ako ga pozovete, vi ste rekli, a ja sam rekao možda neće doći. Zašto? Da. Ja znam na nekim emisijama, poput B92 Fokusa, gde sam sa Oliverom pričao, više puta je bio sam gost, više puta u emisiji, izvinjam se što pominjem druge televizije, da meni rekao i verujemo da su pozivani drugi ljudi iz opozicije, nisu hteli da dođu. Evo ovde iste situacije, mi su pitali, šta je razlog? Odorović i Sergej. Jer to nije Srbija koja treba njih da vidi ili šta? Zato što vi važite, možda s pravom, neću dolazim u to za televiziju koja podržava režim, i to je u krajnjem slučaju legitimno pravo privatne te... Ja ne podržavam režim. A kako vi se... Evo, sada vi recite... Katarina, ja bih bio deo vlasti da podržavam režim. Ne, ne, jasno je meni, zato i pitam. Evo, vi sada sedite tu u našem studiju kod nekoga ko zvanično podržava režim. Kako svi sada osjećate? Je li imate vi neki problem da kažete nešto što mislite? Je li imate problem da kažete vaš stav? Da sam uvek govorio šta sam mislio. Ponekad me gospodin Marić malo prekidao. Gospodin Marić zna da usmeri diskusiju u pravcu u kom on želi da ide, ali to ne sprečava. Program ide u život. Ja vidim da neki gosti ne vladaju sobom. Ja ih upozorim da se prizovu pameti. Ja sam ovdje specifičan slučaj što imam neki odnos. Možda i nemam, ali rekao sam više puta da se prijatno osjećam ovdje i da volim. I što god ja mislio o vašem profesionalnom angažmanu u smislu novinarskom i tako dalje, uvek sam cenio vašu radoznalost, vaše obrazovanje. I ne šalim se i ne podilazim vam. Nemam razloga da to radim uopšte. I prijatnu atmosferu. Vi imate određenu ulogu i radite. Ja se tu borim najbolje što mogu i prihvatam to i nije ništa sporno. I u krajem slučaju nije ni sporno da jedna privatna televizija ima određenu uređivačku politiku. Ja nisam uputio pismo, niti ovaj deo opozicije gazdi ove televizije. Ja ga znam po nadimku, izvinjam se. Da gostuješ. Uputili smo radio televiziji Srbije.
jer to je već druga stvar, to je javni servis i oni moraju da budu potpuno objektivni. Nismo uputili pismo Pinku, dakle i stranka Borisa Tadića, i PSG, i to je inače grupacija opozicije, da imate ljude koji su izašli na izbor i ljude koji nisu izašli na izbor. Dakle, ja se ovde ne osjećam ni malo neprijatno, ne bih dolazio inače. E sad, ja nemam problem da razgovaram i sa vama i sa gospodinom Marićem, volim ponekad i razbarušene razgovore i kad odemo od istorije Francuske preko istorije Srbije, komunizma, ovoga, onoga, idemo u razne teme. Ali vi to doživljavate kao vašu šansu da imate, zato što znate da imate šta da kažete i da imate odgovore na sva pitanja ili bar razmišljanje i ideje, ali imate neke stav, imate li svoj stav? Poruka, nije strašno doći kod nas. Šta meni nekoliko ljudi rekli? Da ne smije idu kod Marića, jer ne znam nikad šta može da ih pita. Da su čitali ovu knjigu ili onu knjigu, da li znaju... Do vas je Marić u stvari. Ne. Ja sam gori nego mlađa Đorđević. Ne može svako, ili, mislim, ne može svako, ne želi svako... Ne sme svako. Iz neke možda nesigurnosti, iz ovoga, iz onoga. Kažem, ja nemam taj problem, ne zato što znam sve daleko od toga. Znam koliko ne znam, da budem iskren. Znam koliko ne znam i znam koliko me politika odvojila od knjiga i od čitanja stoji mi gomile knjiga. Ali ja znam, recimo, sam sretao ljude po nekim starim knjižarama, pa kažu Milomir Marić dolazi i gleda stare knjige. To zna. Pa na Kalenić pijaci, neke stare stvari, starudije. Sve ono što ja, znate, kad se krećete na mestima, pa vam kažu, bio i on. On je već kupio. Ono što je valjno. Hoću da vam kažem, to je nebitno. Kad se bavite politikom, mislim da, osim ako zaista dođete u situaciju da je neka televizija apsolutno postala najgora na svetu, pa iz principa ne idete, mislim da kad se bavite javnim poslom, trebalo bi da se odazivate na pozive, a ja se ne plašim da li će mene gostovanje kod Milomira Marića da diskvalifikovati u nekoj ekipi. Miloše, nijednog političara ne sme da... Položio si ispit, ostaćeš i posle vesti. I posle vesti, ali da vam kažem nešto. Ako jednog političara može da se plaši Milomira Marića... Ali ovdje ćemo napraviti neki sukob, nešto, neku buzu. Kakav je to političar? Idemo na vest. Ko se boji mene, taj nije za politiku. Ja se slažem s tim u potpunosti, Mariću. Idemo na vesti.